Mislim da su ovo čak nije isti bilo što sam rekao, ja bih ne vezi. Jel ti znaš da je najveće to što nikom sem nama nije ovo smišno? A nije, brate. A šta je briga? Da gledaju, brate. Osuđeni su na smrt. Osuđeni su na smrt ako nas gledaju. Davaj, davaj. Kad već pada noć, a nije to noć. Eh, svaki naš dan. Ubima Bož. Neko da me obesi, please. Nećemo, zato što će... It's 7 gaming. Dokle ti ovaj... Brate, imam ga od druže od pre 7 godina. Ne, ozbiljno, kako ti nazvaš da sam... Au! Nisam nešto gledao. Au! Mišo se u podlogu ne gleda. Ne svetaš, ne? To neko mene viče. Ne, valjda mi ga nešto pustila. Ko zna... Šta radiš, ti si bolestan? Gradim. Obrnu se ti, ova druga obrnu. Netačno je. Sa strane, ovo u sredini je ovo. Netačno je. Se piti unutra, sa strane. Črno. Treba će malo više toga. Gdje hoće si napravi kuću? U Minecraftu ili u stvarnom životu? Minecraft. Nije. Gdje bi radio da... Na serim, Minecraft je lakše. Koji lici bi radio da budeš? U Arku ili Minecraftu? Minecraftu. Tamo može mi pojede dinosaurus, ovdje može... Ovdje može ti zombi pojede. Pa da. A meni glupo kod Minecrafta je jedna stvar. Ne. Kada posle... To ne. Ne. Kada se ono napideš posle, kada bukvalno imaš full iron, ako ti iron mač, zombi ti, skoro ništa ti ne može ništa. Pa kad imaš pušku u Ark Survival World, niko ti opet ne može ništa. T-rex easy. Malo veći level T-rex. Malo veći level Giga. Sorry, bilo koji level Giga. Čak i da je u minusu level, brate, bila bi jača od tebe. Ali ćemo realno. To je laž, pa. Giga ima nenormalan damage. What the fuck, šta sam mi sada namestio? Vidi ovu kokošku što blinka, buraz. Ne, treba da ga spustim na donji blok. Vidiš, blinka kokoška. Da, skonto sam. Diško kuka. Kuka. O! Hello! Smrtna vrata. Treba da se agra... Što mi si nekako da pripremi? Šta? Snežo! Aha. Bez uvrede. Ha? Bez uvrede bilo... Šta je velikom uvredom? Pa šta ako se neko ko nas gleda, tako zove? Niko ti ne gleda. Reši, bej. Alo, ej, ja ću se zvano tu udrli. Ali? Ja ću se zvano tu udrli. Ostala tu? Hoćeš stvarno da te udarim? Ne. Moš kamata. Moš kamata. Šta to treba da znači, brad? Šta treba nešto da... E, na koji dugo si ti stavio da snijemaš? Ja na end. Na F12. Ja na end. Zato što kada igram League of Legends, izađe mi kada prisnim F12. Mani ne izlazi. Ja ne. Pa kad si ružan toliko da ti igrica izlazi napolje. Jebote, treba mi drveta, kuda sam hranio čoveka, jebote. Pa ugledaš da nisi hranio čoveka. Ostaće mi jedan stik, pazi ova. Sam ti rekao. Čak ako tebe nije briga. O ne! Pala noć! Hojojojojo! Hojojojo! The normal day of the me. The normal day you retardy. Treba mi drveta maram barem milijardu. Ljudi, ovo je... Ja inače u oko... Imam svoj gen. Aj šuti.
Inače, ljudi, kada ovako krenem prizivljanje, obično samo kopam. I kopam, i kopaš, i kopaš, i kopaš, dok tako ne nađe dimanta. Ovo je jedini prizivljavanje koje ono krenem, brate, ali da ne kopam. Nego da ono, radim. What? Otkud rupa na sredu ovog drveta? Crv pojao rupu. Rupa na sredu drveta. Brate, vidio si. Zašto mi put... Kada daš snimanje, ću da ti idem. Kada? Kada daš se snimanje, ću da ti idem. Okej. Njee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 e
Pa to će i sad Ivan. A, sve čudno. Kako čudno izgleda. A ti daj, ja vidim da bude trajao 5 minuta. Pa ne, brate, pa no shit, da će trajati 5 minuta. Ne, kažem, ako bude trajao 5 minuta. Ne! Ja htio u bazen da skočim. Pa ti da. Blablabla. Opa. Aj, šuti. Kako da to... To neko uredi na moj račun. Veoma. E, znaš šta smo mogli da urade ovaj? Kao... Kod danas gimnazija, ono... Aj, šuti, nemoj da reklamiraš. Čuti. Brate, kao da neko ko tebe gleda ne gleda te popularne YouTubere. Ej. A još oni trebaju tebe da reklamiraju. Popularni YouTuberi su propali, ja nisam. Wow. E, ono, za 20 godina, ono ti, dobro ne, za 2 godine ti postaneš popularan, ono ljudi pogledaju ovaj tvoj vid i kažu, popularni ljudi su propali. Pa će ti onda praviti mimove. Mimove, brate. Aj, no. No shit, brate. Naravno da su propali. Pa kad čim sam ja krenuo da snim, na vrus propali. Ja. Ko si ti? Ha? Ko si ti? Ne pitaj pitanje na kojem ja ne znam odgovore. Wow, koliko loša pora. Šta? Ne pitaj pitanje na kojem ja ne znam odgovore. What the fuck? La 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 la. O, aha, 64. Jedan ljudi, ti znate da kažem ja nekako bitu stvar. On je sektaš. Ne, nisam. Jedna jako bitna stvar, a to je... Ako pojedete mačku za ručak, onda ćete pojesti psa za ručak. Puta, creeper! Razmislite o tome. Ovo je mnogim ljudima promijenilo život. I meni. Shvatio sam da sam ja rođen da lupim gluposti. Ubio si barem koku. I creepera. Je to bila disco koka koji si ubio? Pobjela li novu? Ne, na disco koka. Ulazi u vodu disco koko. Ne brini, imam ja sve planove. A pa drugu stranu! Treba još. Mrzim tebe. Andy, ja tebe. E, ja tebe više mrzim. Ne tebe najviše mrzim. Uiii.